mi kad ono slučajno zatvorim, onda više ne znam koje je slovo. Ajmo još jedan fokus. Znači Open Talk, podcast by Sport React. Da. I znači između svega ide Kocka, da. Sport React, to ide sve skupa. Ajmo probati još jedan put. To je ta sad. Ovo je zadnje. Može. O. Tok, kocka. Bravo. Šta se ide dalje? Podcast. O. D. C. A. S. T. T. Sport React. Baj. Kocka. Ovo je sad jako dobro. Sport React. Gdje je sport? S. P. O. R. T. R. E. Gdje je? Vrati mi ovaj! A, C. Koliko? Jesam skinuo njega? Ne. Šta je on imao? Ajme, dobro. Jedan je rip. Šta je ispao? Da. Dobro, si samo na lijepi, ja?